Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje, čujete ptiči ciki ciki ciki. Ciki ciki. Tu je na ovom drvetu. Zaista je ovdje fantastična priroda. Odnosno mi smo u samom parku, tako da nam nedostaju gradska buka. Ona je tamo, baš je fantazija, stvarno je fantazija. Duša moja, obožavam ptičice, obožavam. I danas ćemo ići sa jednim kuvanim jelom, napravit ćemo jedan lep rolat od mesa. Najjednostavnije što može da bude, znači kad želite nešto na brzinu da napravite, evo ja ću vam sad to ispričati i pokazati. Rednu uključite odmah na 220 stepeni. Biće vam potrebno za recept mrvinog mesa negdje oko 400 grama, zatim jedno 50 grama sira, umjesto sira možete staviti kačkavalja. Možete pustiti mašti na volju, zaista šta vam padne na pamet. E sad tu možete ubaciti neko kiselo krastavče, možete ubaciti neku maslinku, možete, kažem, šta god poželite. Vrlo jednostavno. O, jako, jako dobro. Još ćemo nešto tu staviti, vidjet ćete. Zaista je fantastično. Jako dobar sir. To je neki, da imam, bez konzervansa. Srpski bijeli sir kuću. Jesu, stvarno su dobri, nema šta. Idemo sad za čas napraviti taj recept, ja sam rednu uključila. Idemo sad malo bliže sa kamerom, pa da vidite kako to fino izgleda. Znači uz ovo mora obavezno da vam se krčka neka čorbica. Sad možete staviti neki krompirić, evo stigli su, već ponegde ima i tih malih krompirića, ali mislim da je to uvoz. Nemojte kupovati, jedan savjet, nemojte kupovati ove krompiriće koji su uvozni. Uzmite onoliko koliko vam treba za prženje. Ako ostavite nešto za sutra dan, oni će da pozelene. Znači onda možete odmah ih baciti. Odmah. E, to je jedan savjet. A sad idemo da radimo kecica oko struka i naučite još jedan lep recept. A sad sam došla iz grada, pa sam nešto premorena. Ali dobro, savladat ćemo to. Kreću. Rekli smo, uzeli smo 400 grama mlevenog mesa. Tu ubacite 2 tišćene belog luka. Možete, odnosno bibera mlevenog. Posolite po želji. I sad ćemo to meso. Pratite sad dobro recept, ništa, vrlo jednostavno kažem, zaista. Prvo, šta mi je još potrebno za taj recept, potrebno je malo slaninice. Neka vam tanku i seku. Evo još jedna. Tako. Mleveno meso ćemo sad rastanjiti po ćemo, ako ne možemo baš to,
Evo ga, idem u rernu na 200 stepeni. To ćemo peći jedno 30 minuta, pa ćemo skinuti foliju i onda ćemo, možemo premazati malo uljem i vratiti ponovo u rernu još 30 minuta da se to lepo, lepo zapeče. Evo sam, dragi moji. Da vam kažem nešto, niste skoro... Valjda ćete me čuti ovdje. Ovi vano majstori rade. Najzad da ja mogu neku degustaciju. Koji ukus! Ovo je prelaz. Ja, sve dobro. Ovo je vrhunsko. Ovo je vrhunsko. Prelepo. Što mi se dopada, čoveče? Sve zavisi kako ćete meso stvoriti. Odnosno napraviti. Znači, ništa u njega ne morate stavljati, samo malo belog luka. 3-4 čena, pa izdrobite. Unutra malo bibera soli i ništa više. Ovo. Au, lepote. Prelepo. Sat vremena se peklo. Na 220 stepeni. Negde pred kraj sam ga pokrila malo, da se još dopeče. Bili smo uveli u rolu pola sata, pa sam ga je izvadila, skinula u rolnicu i vratila ga. I stavila ga na 220. E, pred sam kraj, on se baš zarumenio, bojala sam se da izgori, pa sam ga ponovo malo pokrila i ništa više. Divan ukus, predivan. Eto predloga, da napravite fini jedan ručak, možete na primjer od kilogram mlevenog mesa. Za 500 dinara možete imati zaista fantastičan ručak. Uzmite mješavinu, znači, a pola uzmite svinjsko, pola i uzmeće, pa nekako dobro izmješaju. Najbolje bi bilo kad bi mogo dva puta dam semelje, ali, što ste da kažem, ove mašine sad strahovitu brzinu imaju tako da ga one semelju ispravi put. Sjetno. Sičica. Čujemo se sutra u 7, ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do našeg dragoga Boga. Tebi se, Bože, molim. Daj samo da budemo zdravi. Ne tražimo mnogo. Samo da budemo zdravi. Ostalo ćemo sami. Prijavite se na ovaj kanal. Pišite, družite se. I pošaljite neki lajkić baki. To je sve. Fantazija. Fantazija u dresu. Zaista je prela. Smoka. Nadam se da smo se čuli od ovog, nešto, burgijeju, ali nema veze.